Pita me jedan momčić u nas iz Mahale, dedo Zejre, šta je te bilo najgore u ratu? Stadoh, nako se zamislih i dobro prokontah, pa mu rekao. Najgore mi je bilo prije nego što je počeo i kad je završio. Dedo, onda tebi rat i nije bio težak. Bezbel da je bio ko rat, moj sinko, nego pusti rat, gledaj da završiš kakve škole i da nađeš kakve fine cure. Ako budeš mislio na rat, rat će ti doći, neće se ni okrenuti. Nešto kontam što ti ova današnja omladina ništa no kažu ni baruta omirisalo, a ono bi o ratu. Eto ti nama dobre japije za kakvog belaja. Kako me on to upita, ne prestadoh dumat o ratu, a nisam odavno. Ko je ostajao bez hrane, vode, struje i ogreva, zna šta je dever. Baš ko onaj što je zatvaran, zna šta je sloboda. Sve ti je to u nas bilo, biva nije bilo ni hrane, ni vode, ni struje, ni ogreva, a bome ni slobode. I svega nam je opet došlo, samo nam je pameti i ljudskosti nestalo. Mi smo ti živi dokaz da se mora živjeti bez svega, osim bez duše, i da se mora ostati bez nje, a da ti se Azrail ne primakne, jer ti u nas duše stoje enako, na izvoli, pa i svaki šeitan i šajtanluk more lahko uzeti kad god mu se ćefne. Pored sveg jada i belaja koji nas je bio snašao, moglo se svašta i naučiti. Trebao ti je neko sve oduzeti da bi skontao kako insanu ne treba puno. Malo mrsa, mliva, vatre, soli i vode. Sve preko toga je samo da udovoljiš svojoj gujici i da razmaziš i oslabiš samog sebe. Svjetlo ti ne treba da ti osvijetli, jer lampa ne osvjetljava, nek samo skreće pažnju na nešto drugo, baš ko sve ove haberi muzičke kutije. A bez tog insan more rahat zavirit u sebe i zapalit kandilje kojim obasjavaju oba dunjalka. Čim je rat stao, ugasiše se i ti kandilji, jer bo insan opet poče sebi ugađat. Jedino se još pođah kad zapale uz Ramazan i na namazu, aha, predaš selam, umiješ lice suhim rukama, prvo što pomisliš kad će ti početi ona serija što gledaš, je li jesi platio sve račune ili hoćeš li dočekat, da ne dočekaš kakvog novog rata i belaja. Sva svjetla u tebi se nama pogase, a zasjaju ova dunjalučka i šeitanska. Ja.